Evo, kao što sam i najavila, tapkat ćemo zajedno da privučemo ljubav. Ja sam prevela Breda Yates, njegov video Magnet za ljubav, tako da sedite, opustite se i pratite ono što ja radim. Prvo preuzmite punu odgovornost za sebe. Ja sam magnet za ljubav. I biram da volim sebe i prihvatim sebe. Ja sam magnet za ljubav i biram da volim sebe i oprostim sebi. Ja sam magnet za ljubav i osjećam se voljeno iznutra. Ja emitujem ljubav pa i privlačim ljubav. I ja sam magnet za ljubav. Ja duboko i potpuno volim sebe i prihvatam sebe. I svakog drugog u svom životu, jer ja biram da budem puna ljubavi. Ja sam magnet za ljubav. Ja sam magnet za ljubav. Privlačim pravu ljubav. Privlačim ljude koji znaju da vole. Privlačim odgovore pune ljubavi. Privlačim ponašanje puno ljubavi. Čistim sve razloge zbog kojih to ne bih dozvolila. Čistim stvari u meni koje me sprečavaju da dajem ljubav. Jer ja biram da budem stvarno puna ljubavi. Biram da volim sebe. Brišem sve razloge zbog kojih ne mogu. Dopuštam sebi da znam istinu. Ja sam dostojna ljubavi i zaslužujem ljubav. Ja sam dostojna ljubavi i zaslužujem ljubav i poštovanje. Dok dozvoljavam sebi da to znam, tretiram sebe sa ljubavlju i sa poštovanjem. I kada tretiram sebe sa ljubavlju i sa poštovanjem, tretiram tako i druge. I onda i oni mene tretiraju sa ljubavlju i poštovanjem. I ja to zaslužujem. I imam pravo to da očekujem. I imam pravo to da tražim. Možda se plašim privlačenja ljubavi. Možda mi ne deluje bezbedno. Možda mi ne deluje poznato. Ali biram da znam. Ljubav je moja prava priroda. Na nekom nivou apsolutno mi je poznato. Privlačim ljubav koja je prava, privlačim ljubav koja je prikladna, privlačim ljubav punu poštovanja, privlačim ljubav sa integritetom. Čistim sve u meni što privlači nešto manje od toga.
i čistim sve iznutra što bi privuklo bol. To mi ne treba. Ja sam dostojna ljubavi i zaslužujem ljubav. Dozvoljavam to sebi svakim delom svoga bića. Povezujem se sa univerzalnom ljubavlju. Osjećam tako jako i tako moćno da sam neverovatan magnet za ljubav. Telom, umom i duhom. Sada udahnite duboko i izdahnite. To bi bilo to. Sljedeći video bit će tapkanje za privlačenje novca. Uživajte u današnjem danu i hvala vam što radite na sebi i činite ovaj svet boljim mestom.